Pa da, da, neka ne smisamo tu, razumiješ. Da, da, mnogo se pešače. Tu, vjerojatno ćemo ono, Dunavski park i taj centar. Pa dobro, ovaj, sutra se valjda ne plaća parking, ne da je. Pa mislim da se ne plaća uopšte povodom praznika, kao pa, i u regionu. Pa dobro, ne znam da se sutra smatra praznik. Da, da. Praznik je ponedjeljak i utorak. A sutra je nedelja. Ali nedeljom se ne plaća. Ne, nedeljom je se ne plaća. I kako idete? Ja voz. Sa vašim zovem? Jel umeš ti da odeš? Škodila ko? Pa jel meni. Šta? Što da ne ume? Što ne bi znala? Evo. Evo tamo samo računa. Novosadski policajci su alergični na Beograđane, samo tako. Ne, ozbiljno. Oni su baš... Pa ja sam, bre, sva sam uvijek bila... A ne, ne, okej. Okay, ja uvijek vozim po propisu. Oni samo vrebaju Beograđane da... Ne znam kojim je to, kojim je to fazon, ali... Ne možeš da potrči. Ja da ne. Hajde. Uf. Šta će, nema nikog. Cane uzmi jednu loptu. Čovjek! Jednu loptu nije primio. Ne puštio Stefana Vidovića. Toliko bre, razboleo sam se bre, već sam bio u oktobru i to je poremetilo sve. Kome, Max?
Čega? Neću više. Neću više da mi radim. Neću više da mi radim. A onda ti ne prijatno ni da ga zoveš, ni da ga ne zoveš. Znaš, isto da neće da ga zoveš, a ovamo se stalno nagađaš se nešto. Da, da. Pa nam se da. Misliš da si dužan, jako si ga nekrasio i sve, a bez vesa. Da, da, da. Ne može on to, nemoj mu davati loptu. Produži tamo desno, sve slijevo. Bože mili. Ulazi, ulazi u kaznu. Mogu je malo više da je podi. Lepo bi ušla. Najmanje on ima posla oko voda. Da. Nego to ima posla, pošto se nama krivi te zidu i to ne bi se složili. Pa da je to nešto. Zato nam ove, zato nam ove. Nama gori je ovako. Polo luk. E, nema sad gale da ga gađa. Da, da. Tu je luk. Gega, gega može da. Ajde, can. Zašto sam se znao da će izgubi loptu? E, Luka, ne tu, na tu stranu, na drugu. Da, da. Razumeš? Ne može malo da istrče. A u Marija ne da nam je bilo ušla neka muva ogromna. A u potere za njom nikako da izbacimo. Užas. Ustavim, da. A u pored spuštenih onih. Nije, nego ja kad sam ga presla ono sa... E, moguće. Ono da je tada ušla. Te ćeš tu glavom. I
bre. Kako vam uze loptu. Ajde sad, ajde sad. Igra sednica. To nije za žut. Možda me zapamtio. Daj vuj. Sanje dok se odluči da li da potrči ili ne. Da ne ima šanse Gegu da trči. Visoka lopta. Evo žuti karton, vidiš, zapamtio ga je. Je. Aha. Ovo je što je Vuko Filipov. Ne bi mu on dao da ne zove mama. Da, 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 da. Da ne utrči u teren. Da, da, da. A šta ti mog sina? Još je danas i smrdne glavne. U vodovini. Obolaramo, viš da ima sunce. Da. Sali, sali. Može da se pomeri na sunce. Kad... Mislim, smorio se, ovo, nije imao akciju. Pa daj bre, Cane, brate, kako mislim? Kako mislim? Može, ako se čovjek slomi. Stefan se probudi. Već si sad došao. Hajde, Vujice. Kako tako nisku loptu, brate? Bre, jebote, bog, bre. Ludak. Pa znaš da je, a nikog nije tu. Sam kao duh. Bravo, bravo, Luka. Bila idealna loka. Ma šta vam je, kakve su vam to lopte, bog te video. Šutnete. Daj, nije ga otkinuo, ne, ne seri, majke ti. Nije ga otkinuo. Ovaj se podigne pa da vidi da će da dobio ovaj žuti kart. Ima već. Pa ima, već ima žuti, ima, već ima. Da crveni. Ranjenici na Neretvi. Koji je? 18. minut? Tako nešto. Da, 18-21. Doktor Kola. Thank you.
Da je lepo, kakve su vam to lopte, te svaka skakuće bez veze, po zemlji bre loptu. Da. Da, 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 gospoda. Počinim se da je sad lepo. Dobro, dobro, popravio se to. Značajno. Da smo izgubili 5-1. E, da, da. Bravo, Božo. Da će nam izgubiti. Nema, ako ne da loptu, izgubit će je garo. Kome? Evo. Nešto. Lopta ide kao da je ko svoja. Dobro je Stefan. Kako ne bi, zajebavaju se bre. Mislim stvarno. Isto je. Čuje, da, da. Isto ga zajebavaju. Košena, ali ne dovoljno. Uuu, jebote! A, šta žuti? Šta žuti zadnji igrač? I to je namer. I to namer, da. Ovo, je namer. Ovo nije slučaj, nego je namer. I sad će Cane. Dobre, Cane ume da šutne. A ume, ali na treningu. Ume Cane da šutne. Ako nešto ume, to je to. Što ne da mlađi? Da, treba je mlađi. Ako nešto ume da šutne. A šta će ovaj igrač pored njega? Šta on zove? Dobro, pod prečko, golman. Možda ne vidim. Onaj onek pogodi gol. Ako pogodi gol, daće gol. Da. Golman ne vidi loptu ovo nikako. Nema šanse da je vidi. Ma daj, ma daj! No, svaki put. Metar. Ej. Ronaldo. Da, treba je mlađe. Koliko još znaš? Ima još 21. minut trenutno. Trenutno 21. Nije, 21. Po kameri 21. Nisam ja pogledam. 21. Opet ruku. Ne, ovo je glavu.
će da bude nek... Joj, luk! Pa će da bude neka glupa kontra i da će go. Kome, Filipe, kome, Filipe, bez veze. Sam si, niko te ne napada, ti njima baciš lopu. Idi bre! Što su stali svi? Pa da ide sam. Pređemo preko noga. Sudija, imaš karton! Ali ga zaboravio. Sad nema karton. Da, sad nema. Zaboravio. Ja. Zaboravio. Previše si izmahao. Da. Strošio sam. Zaborio se. Strošio. Namahao si. Pet komada. I to većina u prvom polovremenu. Šta? Većina u prvom polovremenu. Da. Šta su tri igrača ostavili napred? Gde ćeš, izgubit ćeš loptu, daj mu odmah bre, tako. Cijel napad promenio. Pa kad ima rezervni igrač, što da ne? Ko je, desetka i desetka? Sedmica, devetka i desetka. Desetka je sve prekidio. Nema. Ja ne znam. Šta? Tef je rekao, nadam se da će se pojaviti, ali nije. Ne, ne pojavlju. Bija je prošli. Sad ga nema. Kad si skočio, šta, kakav je, šta je. Pao sam na sobom. Prvi je pao sam na sobom. Da, pa mogu, bolje da ga prenesu, pre bi ga prenesu. Džaba se, evo, džaba trču čovjek. Treba da bude kolašnik pomoći ili onaj rikša. Džaba, evo, sad namučiš se čovjeka, džaba istrpi. Izgubit će 100 grama trčanja. Čovjek ima za strade srče. Bukvalno. Zadihava se. Kome Filipe, jo. Pa misli da je mlađe od ovoga. Diego. Njega sve lopte pokupio. Njega sve lopte glavom je. Sve. Dobro.
diraj ga sad. Ajde sad, ajde sad, dečko, ajde sad, brži si. Alo bre! Sudija. Ovaj pomoć mi ništa ne vidi. Pa dobro, ima loptu. Šta gledaš bre? Što mu rekao? Ajde sada. A nema nikoga, pazi. Osim Maksa u kaznom, nema nikoga. Ne možeš nikome da centriraš loptu. Pa joj ne reaguje, pa vrti konj. Evo ga. Evo ga, iz ničega je. Evo iz ničega da bude gol. Stoje ljudi gleda u deklicu. Ja bih solestan. Da, da, bolje. Iz Ladovinki. Da. A što to? Što to? Evo ga. Lepo je to bilo. Mlađaš ti, ne? Da, da. Dva, dva. Jednoga, drugi tamo. Zagreva se. Oslobodi se, lopte više. Jel. Gde si ti, Filipe, šta si ti uradio? Nisi šutno, nisi centrirao. Nije mu dan. Nici šutno, nici... Da. A, oprostit ćemo. Naš je. Da je to tako lako da šutne. Lako je pričati. Posebno posle noćne šta? Povoda. Da, da. Čekaj, reci mi šta. Šta je lako? Oh. Jel zna sam? Jel? Nanela je pred kamerom. Da, da, da. Da, da. Posle... Moram da brišem zvuki. Dobro je ovo da svira. A šta je? Buja igra! Ajde, pratite neko Vujo, bre, priđi i ti, Vujo. Ja. Kako, bre? Gde ćeš, bre? Da. Pa šta? Šta sada? Šta? Šta? Ne, nego zna da ovo ima žuti karton. Da. Bravo. Bravo te. Dobro se. Ovo se baca. Ovaj golman opasan. Bravo, bravo. Ajde, Vujice. Tako. Idi, idi. Ajde. Ja! Tirala prečku, bre. Tirala prečku. Da, da.
matori, sve klinci, pogledaj. Da, imaš ovog ovamo, 11-ice, mator. Ovo je jedino on, ovo sve ostalo da je... Ovo je isto ovamo, sad posljednje što je, imamo, stariju činu. Jok, klinci, jedino taj dan, ovo sve klinci. Ne takvu loptu, tako, ne takvu loptu. Tako je, mogo da mu da, mislim, to je lepo ispalo. Menjaj stranu, menjaj stranu. Tako je, tako je. Ajde, mlađo. Vi. Dobro, nije, nije, nije to za penal. Lepo bi bilo da je svirao. Samo kako čudno loptu. Bravo, bravo, Gego. Daj loptu, bre. Filip, ajde. Kome? I Cane. Pa Cane, jevo. Offside, bre, čovek. Šta je Marija, šta se? Šta je napada i neke bude. Slobodi se, mlađo, lopte. Tri igrača oko tebe. Ti na silu. Sad je da, 36 minuta. Offside, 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 offside. Kako bre upadneš, tako? Vidi da mu namještaju obojicu. Bravo Luka. Bravo Luka. Misli da sudija to ne smije. Što može da bude? A? Što može da bude? Da je očisti, brate, kako on inače uradi. Ovaj se nasadio. De, Boga mi taj pritisak. Vidiš, ukrenuo guzicu. Koga će da nacentrira? Na snimak. Sad će na kameru. Sad on breba komu je ovako. Žrtvo. Ima da je u sred Knez Mihajlove. Ja bi dao sam jedan auto, čoveče. Ali to ne, mislim kako čovjek može... Joj, daj mi kod Maksiju. E, ali auto ovako savio. Jasno. Ja prijatno. Ja kako čovjek može da ga ne opere. Mislim, nije što ladno voli. A pa što je najgore kopa, ne možeš ni da opere. Se skori. Nije me gostali, kako god da ga pereš i zbjeli. Pa što, uvijek? Kiseline, jel?
Šta rade ovi? Majke, tamo sam bio na centrinu. Pa vidim ja da je na mene se namiratio. Da pobegnem ja. Ovdje na mamu, ovdje na mamu. Da, sudija ne svira. Drelicu da vam pokažem. Bez veze. Šta svira, šta je si sad svirao, brate mili, šta si svirao? Koga sam menio? On ne zna koga će uopšte zameniti, pa zna. Cane, šta je bilo? Hoće Cane, hoće... Trener ne zna koga će da zameniti. Nema on pojma sa životom. Si je primio. Što podobro. Bravo, Stefane. Dobro, dobro, dobro ispalo. Buje će da uzme loptu. Ajde! Pa daj bre, sviraj mu nešto bre, aman brate Emilije. Nije rvanje, futbal je, nije rvanje. Eto li, ponovim te samo namesti nogu, nemoj opet neku vrljavu loptu. Češ tu bre na 20 metara. Ja, ja. Desna spoljna. Nisam ni sumljao da će uvao. A zato je trener Mihovic. Ne važi, dve leve i dve desne. Da, da, trener bi da uđe. Trener bi ušao najradije. A dobro, bolje je. Neka je krenuo. Izborte se više s tom loptom. Ja. Jo! Bliže, bliže Luka. Tako bravo, je. Bravo Luka. Tako je. Ajde sad mali, ajde. Pa idi, šta staješ, ubrzaj, brate mili. Jao, Filipe. Kumbi. Bravo, bravo.
Hoće rukama? Ne igraj se loptom, bro. Bio. Hvala Bogu. Bravo Stefane. Vidi bro. Kako je ovo? Kako je ovo situacija bila? Snimio. Uju pogodi lopta, gde na gol liniji, možda i ušla lopta, ko zna, mislim, to niko ne vidi. Kupus. Eto ti na pravdi Boga, 90 minuta. 90 minuta? Ovo sve ne znam. Tu je ne znam, ja sam promenio bateriju se. Jo, Bože. O majko, da je... Alo, bre, druže. Druga! Druga! Tako je! Ajde, dečko, ajde, dečko. Ajde! Ma nije u offside-u, nemoj dizati kad nije bio offside-u, jebote. Ti slep čovek, jebote. Oj, pa gde je ovde? Jebote, sudije. Pa dobro, pomoći čeka kao... To je okej, ali nije bio offside. Nema šanse da je bio ovdje. Nije, treba prvi da vidi. Da, ali on pušta dok on ne dođe do lopte. Pušta dok igrač ne dotakne lopte. A nije, ovo čak sam i javi dalje. Vezi se. Da su se sad razigrali? Da, ovi nisu prešli centar 40 minuta i se ti daju gol. Bravo, Stefi! 40 minuta nisu prešli centar. Da. Ma kraj, gotovo, evo, još produž, koliko je pokazao, jedan minut je pokazao. Ko, on? Hoće da izvede kutu. Čini mi se jedan. Čini mi se da je jedan minut pokazao. Produžete. Koliko je pokazao? Čini mi se jedan. Ja nisam videla. Pa nešto je, sad, samo koliko puta je lopta. Prsta. Ćuti, bolje da ne primimo gol. Bukvalno, ovi se razigrali sad, nek prekida odmah. Leđa nema! Max, brate, oh. Mili. Gol out, gol out. Ajde Sara. Ajde Sara. Ajde. Uj. Stativa, jebote, bol, pa da li je moguće? Da li ne? To je dodirno ovaj. A ovaj mali u narandžastom, sedmica. Nisu zove film. A to je... O, brate. Neće. Aj, aj. Čista lopta. Pa čista lopta bila, ali bio loptom čista. Juriću, javi se! Pravedno, 0-0, niko nije ne zaslužio. Pobedi. Ne.